मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मेरा वीर दे है दम दम अली अली मेरा वीर दे है दम दम अली Da li bi mogli pomoći, molim vas? Šta? Ovako imam jedan problem. Ja sam mazohist. Da. Jel bi mi mogli pomoći? A šta vi hoćete? Pa treba bi da mi neko pomogne malo. A šta da vam pomognete? Da dajete možda? Ne, nego da me bičuje. Marš ti pas mater, da ti pas mater. Ti koji mater, ti moj muž, majku tvoju. Ali ne ovo... Poslije date na telefon, ti koji mater, kako se predstavljaš tako? Ne, ozbiljno bi trebao neko da me bičuje. Gospođo, ja uživam u tome. A koje pičuje? Šta je to pičuje? Bič. Znate što je bič? Kandžija. Znam da se tuče neku. Eto... Ti on matevo, ti moj muž, mater. Pa trebao bi da me neko bičuje, a vaša supruga se naljutila na mene. A treba bi Ne, ja bi trebao da me bičujete. Odi vamo, ja ću ti bićuvat, ođi vamo. Hoćete stvarno? Hoći ti bićuvat ako hoćeš. Ja bi samo da me bičujete. Ma lako je, ja ću tebe neću ja tebi bićuvat. Kako bi mi to radili? Fino da vidiš kad bi ti ga gurno ima da ti oči skaču. Opterećenje na linijama. badi badi da sa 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 ne badi da sa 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 ne badi da la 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 sa da ga ga da da ma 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 di da ga ga da da ni ni da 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 ni ni ba ma da da ma ma pa mast